Most na Adi još uvek nije završen, a stručna javnost nije imala mnogo prilike da polemiše na temu cene mosta. Da li ćemo konačno saznati koliko košta most na Adi? Nepune dve godine od puštanja u saobraćaj najvećeg građevinskog i arhitektonskog objekta u zemlji, mosta na Adi Ciganliji, saobraćajne gužve u gotovo 2-milionskoj srpskoj prestonici nisu ništa manje, a sada već bivša gradska vlast još uvek nije položila račune izgradnje ovog megalomanskog projekta. Mnogi stručnjaci tvrde da sa saobraćajnog aspekta promašaj predstavlja ideja izgradnje unutrašnjeg poluprstena oko Beograda. Ako je neko u gužvi Brankovo ili na mostu Gazeli, znači on bi trebao da im olakša da oni uđu u Beograd. Ko će da ide uzvodno u Savu, da dođe na ovaj most i da uđe u bulevar Vojvode Mišija, uvek je u ogromnoj gužvi, ili sledeći put je tunel, pa da ga odvede na autokomandu, uvek gužva, teško je proći to. I na kraju na Pančevački most i tamo je katastrofa. Nakon upornog ćutanja i pokušaja bivše gradske vlasti i gradonačelnika Đilasa da spreči javnu debatu o opravdanosti izgradnje mosta, stručnjaci za mostogradnju i eksperti saobraćajne struke saglasni su u stavu da je izbor lokacije na špicu Ade potpuni promašaj sa dalekosežnim posledicama. Svi kažu došao je na najšire rečno korito. Ne, nije to problem to. Nego što su i ovaj rukavac, plitko u baru ovde, ovu vodu mrtvu, proglasili za prepreku. Taj slobodni rukavac koji je urbanistički slobodan, on je trebao da posluži da se na njemu razvije petlja, praktično da se most završi na Adi i da odatle ide lepeza i da se mirno siđe u Radničku ulicu, a ne ovaj tobogan koji sad vidite, koji će jednoga dana poslužiti da se tu upražnjavaju skijaški skokovi, kad bude sneg. Ko je sebi uzeo za pravo da umrtvi novac, sredstva, da napravi trećinu širine mosta mrtvu do dolaska metroa ili tog lakog šinskog sistema, koji se predviđa posle 2030. godine? Pa zašto mi da finansiramo 2030. godinu, ne znamo ni šta će biti, ni kuda će metro da ide. Zašto? Vlast koja je bila u Beogradu imali su istorijsku šansu da reše trajno kolaps na beogradskim mostovima. Kako? Da su proširili sve beogradske mostove, znači četiri beogradska mosta da su proširili i da su napravili jedan skromni most, racionalni most i da reše pitanje kolapsa trajno na beogradskim mostovima. Šta mislite, recimo, mosto onako izgleda lepo, ali kažu da je prilično skup. Da se ta lepota isplati, mislim, tolikih para u siromašnoj Srbiji? Ne isplati se svakako, jer mislim da za taj novac je moglo da se bar tri mosta odrade. To je moje neko mišljenje i mišljenje mnogih građana. Možda nije vreme za tako velik novac? Pa, mnogo košta. Previše. Za ovakvu Srbiju malo. Da je pametni ljudi bilo, moglo je par tih mostova da se uradi. I samo to se pravilo bi se nešto pokrilo. Šta se pokriva, ja ne znam. Ali valjda će se doznati. Velelepan, malo megalomanski pravljen za ove prilike, ali večna stvar. Mislite da je rešio problem saobraćajni gužvi? Pa ne toliko koliko se očekivalo. Pa fali bar još jedno dva. Da bi bila normalna cirkulacija po gradu. Most preko Ade Ciganlije prema nekim konzervativnim procenama, neračunajući pristupne saobraćajnice, koštaće 232 miliona evra. U slučaju da nova gradska vlast nastavi sa ovim faraonskim projektom, koji podrazumeva i prokopavanje tunela ispod Senjaka i izlaz na saobraćajno zagušenu autokomandu, troškovi bi premašili 2,5 milijarde evra. Ipak, nadamo se da Srbija neće postati dolina kraljeva i da će građani u buduće znati da kazne neumerene apetite i političke i profesionalne sujete odgovornih.